Hvala još jednom gospodinu Aleksandru Žukiću, a sada nešto što se nismo dogovorili, ja ne mogu da ne mogu da ga pustim tek tako, znači moramo da sviramo neki blues. Znači, Aca će sad svira bas i da peva ono što mi inače radimo na sessionima. A ko ima želju, to je sad prilika da se kaže, znači ne ono od sece i to. Može. Yeah.
stvarno, nemoj